nije dozvolio da Suzana pre saslušanja tri puta poseti Gorana Džonića u pritvoru. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Zelena šljiva. Suzana Džonić, supruga Gorana Džonića iz Moravca, prvo osumnjičenog za svirepo ubistvo Gorana, Gordane i Lidije Đokić iz Aleksinca, tri puta ga je posetila u pritvorskoj jedinici kazneno-popravnog zavoda u Nišu, pre nego što je saslušana u višem javnom tužilaštvu u Nišu. I sada se nameće pitanje kako je moguće da joj je bilo omogućeno da poseti supruga pre nego što je saslušana i time se ostavi mogućnost da usklade svoje priče. Kako je ranije pričano, Suzana Džonić saslušana je 16. novembra u Višem javnom tužilaštvu u Nišu sa još četvoro svedoka, ali su još pre početka davanja iskaza prigovor na zapisnik o saslušanju stavili advokati iz Beograda, Mladen i Andrija Magdalenić, branioci braće Milošević iz Moravca, poznatim pod nadimkom Jojke, na koje Džonić pokušava da svali teret monstruoznog zločina, iako dokazi za sada povezuju jedino njega. Mi smo je pitali da li je bila u poseti kod svog supruga. Bila je u poseti tri puta i onda je bilo bespredmetno postavljati bilo kakva pitanja. Smatramo da nije smelo da se dozvoli da pre njenog ispitivanja ona bude u poseti. Ne mogu da tvrdim, ali je očekivano bilo da pričaju o ovom predmetu, rekao je Mladen Magdalenić nakon saslušanja. On kaže da se ova situacija može smatrati propustom, ali nije želeo da licitira čijim. Ako je bila ideja da se ona ispita kao svedok, nije smelo da joj se dozvoli da ima posete kod supruga. To je upravo jedan od razloga za određivanje pritvora po osnovu tačke 2, uticaj na svedoke. Da napravimo paralelu. Našem branjeniku, jednom od braće Milošević, supruga nije mogla da dođe u posetu, jer je bio određen pritvor između ostalog da ne bi uticao na njen iskaz. I dok nije dala iskaz, nije mogla da ide u posetu. Majka od obojice braće Milošević nije mogla da im ide u posetu dok nije dala iskaz da ne bi uticali na njen iskaz, a ovamo istovremeno imamo ženu od Džonića koja mu ide tri puta u posetu. Ne znam da li je ona ispitana na inicijativu tužioca, da li je eventualno neko od branilaca predložio da se ona ispita, ali nije smelo da joj se dozvoli poseta dok se ne završi ta radnja njenog ispitivanja. To je klasična situacija zašto se određuje pritvor, zbog uticaja na svedoke. A sad upravo imamo besmislenu situaciju da svedok na koga on najbliže može da utiče, da nije bio obuhvaćen rešenjem o određivanju pritvora, ističe Magdalenić. On kaže da ovakva situacija ne da nije uobičajena, već nije dozvoljena. Nije dozvoljeno da svedok koji treba da svedoči ide u posetu kod lica protiv koga se taj postupak vodi, a naročito kada je to najbliži srodnik. A da ne pričamo o težini događaja koji su predmet istrage. Osim toga, očekivano je bilo da je ona bila tu u vreme svih događaja. Znači, mogla je da ima mnogo informacija koje su značajne za postupak. Nije ona došla iz Amerike pa da svedoči, ona je bila tu. Smatram da može da se kaže da je propust. Ne mogu da kažem čiji, ali nije smelo da se dozvoli. Ja sam to tako i naveo u primedbi koju sam izneo, da je bespredmetno njeno ispitivanje kada je ona bila tri puta u poseti kod supruga, koji je praktično prvo osumnjičeni u ovom predmetu, kaže Mladen Magdalenić. On kaže da su Džonić i supruga mogli tokom posete da pričaju o svemu, pa i o događajima koji su predmet istrage. A da postoji mogućnost da su o tome i pričali, ukazuje i iskaz Džonićeve žene, jer je po rečima izvora njime pokušala da ga opravda. Posete se obavljaju uz nadzor službenih lica, ali oni vrše nadzor gledanjem, a ne slušanjem, tako da su mogli da pričaju o detaljima.
Iz njene priče se stiče utisak da ga ona apsolutno na neki način brani, zato što ona nijednom rečju ne sumnja u njega. Nijednom rečju nije rekla da bi on mogao u tome da učestvuje, već da se ponašao najnormalnije. Ona je svedočila da je tih dana bio jako bolešljiv. To je on nju sigurno podsjetio na svoje ponašanje koje je želeo da istakne. On je čovjek koji je sklon manipulacijama i u slučaju je umešao sve žive, pa tako je moguće da je on u tim posetama i na nju posredno uticao, kaže izvor. Na takvu sumnju ukazuje iskaz Suzane Džonić, koji iako je u nekim delovima kontradiktoran i suprotan njegovim tvrdnjama, ukazuje na to da ga ona posredno pokriva i opravdava. Kako se saznaje, Džonićeva žena je u iskazu navela da on nije imao nikakvu potrebu da tako nešto uradi, jer praktično nemaju finansijskih problema. Rekla je i da on i ona imaju penziju i da deca imaju svoje plate, da Džonić majstoriše i od toga zarađuje, da nisu imali nikakvih finansijskih problema. To međutim otvara mnoga pitanja, a na prvo mesto zašto je pozajmljivao od rođaka 8.000 evra ako nije imao finansijskih problema. Kako je došlo do situacije da Džonićeva supruga tri puta ode kod njega u posetu pre saslušanja u višem javnom tužilaštvu i da li se radi o propustu i čijem, za sada nije poznato. Zatražili smo od suda informacije da li je uobičajno da se svedocima pre saslušanja u tužilaštvu odobravaju posete osumnjičenima u pritvoru i da li se pre donošenja odluke vrši konsultacija sa VJT o tome, ali odgovor nije stigao do sada. A kako saznajemo, sudija Višeg suda u Nišu produžio je pritvor Goranu Džoniću, koji je osumnjičen za ubistvo porodice Đokić. Pored Gorana, pritvor je produžen i njegovoj dvojici sinova. Džonićevi sinovi također se sumnjiče za povezanost sa trostrukim ubistvom porodice Đokić i protiv njih se trenutno vodi istraga.